sigurno ste videli poslednji update u Brawl Starsu koji je digao level na level 11, koji je ubacio gomilu update i progresa i gluposti koje nikad nećete dostići. Evo ja, koji sam otvorio dva Battle Passa, napokon mogu da kažem da sam digao jednog Brawl Stars heroja na level 11. Idemo da vidimo kako to izgleda, šta se dobija, šta vas onda posle toga čeka i koliko svega para, igre, Battle Passova morate da uložite da bi dobili možda sve heroje na level 11. Brawl Stars, heroj level 11, da li se isplati, idemo da vidimo. Neverovatan, specijalni poklon za tebe koji gledaš ovaj video. Klikni na link u opisu klipa, registruj se na sajtu i odmah dobijaš 8 besplatnih igara. Nema laži, nema prevare, kliki odmah, registruj se, probaj, uzmi igre besplatne. Te ste ljudi, dobrodošli u novi Brawl Stars video, dakle... Napokon ću dići prvog svog brolera na level 11, bit će to tik, imam dovoljno za upgrade, kako sam skupio, pa ne, otvorio sam dva battle passa, otvorio sam milion kutija, znači imam ovaj battle pass, prošli battle pass, sve sam otvorio, međutim nisam bio ni blizu, negde na možda trećini desetog levela sam stao, međutim ima jedna fora, ako imate baš jako puno zlata, ja sam imao skoro blizu 100.000, sad imam 37, zašto? Evo ovako, kupujete jebeno poene u šopu, znači svaki dan ulazite, pokupujete sve poene i jedino tako možete da dignete nekog brolera na level 11. Jedini način treba da vas usere dva dana za redom, da bude isti broler i tako da uzmete sve poene za njega i da ga maksujete. Ja sam imao sreće pa sam imao poene u Brawl Passu pa sam sve spucao na tika i ispao mi ovde i završio sam level 11. Tako da sad ćemo da ga dignemo, međutim kad se digne brawler na level 11, to mi je tek pola posla. Da bi ga maksovali, treba mi još gomilu gluposti, sad ćete da vidite. Znači, kada se potroši čak 2.800-3.000 zlata, samo da se leveluje, šta dobijate? Malo helta, malo damage-a i to je to. Ništa nešto specijalno, otključate još jedan slot za gearse i tek vam sad igra počinje. Dakle, kad ste otključali drugi slot za gearse, birate koji ćete gears. Mogu ovaj hel da vraćam, to mi nešto ne znači, mogu brzinu u buševima, stan, ovo, ono, to mi nešto ne treba. Mogu da uzem štit, što realno mogu da uzem, ajde, napravit ćemo štit, okej. I sad kad sam uzeo drugi gir, to su tek level 1 girovi, meni sad treba level 2. Kako to dobijam? Tako što trošite ove ruke, šake i to, i onda trošite i ove girse da bi to levelovali, gled sad ovo. Sad ću da ga izlevelujem, sad je level 3, a ima level 5. I ne mogu da dođem na level 5, ili ovo posljednji level, level 3, nije piše 2 od 5, vidite piše 2 od 5 i ovdje piše 2 od 5. Damage level 3, 20% damage-a kad sam ispod 50 health-a, a ovdje 450 health-a štit, međutim, fali mi ovih štitova. Tako da to uopšte ne mogu ni da nalevelujem. I evo, sad ćemo probati ovog tika da imamo šta sam dobio time, vidite kad ga digite max level, on požuti. Znači da nema više nivoa. Imam još jednog brawlera na max levelu, Gina, njega sam kupio danas. Da li njemu da ubacim neku glupost, samo što imam puno, ovih imam 13, da imamo dok će moći da se maksu, ovih imam 17, ajde stavit ćemo craft, dobro, pa onda 200 upgrade, dobro, pa onda 400 upgrade i treći level je max level, okej, dobro, a ovde mogu da uzem ovo ili mogu da uzem ovu brzinu, speed increase ili health shield, ajde ubacimo health shield, dobro, i dobio je drugi level, okej, a to je to, znači da li možemo na jednom imati oba levela ili ne, mislim di je mi Rafsa. I Rasa sam digao na level 11 i on mi je tu i na njemu imam ovo. Shield, njega ne mogu da uzmem. Ovo za stanove i to mogu da uzmem za ruku i mogu da uzmem ovo za brzinu u žbunovima. Ajde, uzet ću brzinu, vidimo koliko možda dignemo. To je 1, 2, upgradeovano ovo drugo. Mogu da upgradeujem. Dobro. Ok, treći level je max level. Ali zašto mi piše 3 od 5? Da li još ne postoji level 5? Da ga nisu ubacili? Nisam siguran. I zašto mi je ovaj siv? Nisam pametan, možda imam to i na njemu. Uglavnom, evo, digao sam na treći level, pogledajte, piše 3 od 5. Tako da, verovatno će biti još dva levela koji će možda pojaviti kasnije. Trenutno ja za njih nemam ili ni izbacujem i ništa, ni nemam te levele. Tako da, kako će se to dobijati? Šta će tu biti? Boga pitaj. Uglavnom im da testiram sad tika ovog napucanog, namuljenog. Tako što ćemo odigrati jedan power match u Clan Warsu, gde smo Mythic 3 rank i dobijamo čak na vrati 666 ovih poena, ako ostanemo 6 ili možda budemo čak i 5 pa dobijemo malo više. Vidimo šta će nam ispadne, bit će to, volio bi neki bounty recimo, gem grab, hard dogma, ok, ovdje je tik dobar, hoću da igram njega level 10, da li stvarno imam neku prednost ili osve budalaština, nas je da ga neće banovati. Idemo sad ozbiljno, sad zaozbiljno, znači imam treći, 11. level, glavni sam, oni imaju Mortisa, ovo sam stvarno, on tu jest.
Dobro, buđ, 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 puno bombi. Okej, on je tu sad nešto radi. Ide tamo, ubi mi bombu! Jesi realan, prijatelju? Stvarno je realan. Ovde. Bombe, još bombi. Ne mogu da ubijem ovog jednog. Eto šta znači moj 11. level, ništa. Ili ovi moji bar nekog ubiju. Ajmo Tara, neki dobar super, pa ću ja... Ti baci, a ja ću ih pohvatati sve. Tako je, tako je, tako je. Vidi, ovo vidiš šta je bombi, to. Tara, jesi uhvatila nekog? Tara! Jesi uhvatila nekog? Gde ide ovaj? Druže, svaki put mi uništi bombu. Ovaj će pokupiti ovo, a? Hoće, neće, hoće, neće, op. Ja ću stajati tu i Tara će i čekati da dođe da me ubiju. Evo ga. Druže, Tara, kad iđi? Juli, usra i mene i Taru i sve nas pobi. Eto, level 11 sam ništa ne znači stvari. Možda i bolje što ga ne imate. Sad ja begam. I ovaj me dočeko i ćao, doviđenja. Znači, ovo nas razvalili. Polomili nas kao budale, znači, ništa, bukvalno... Nije se ni vidjelo šta radimo. Ajmo ponovno da probamo, ali Sandy mi uvijek pojede bombe. Višao, višao, glej ga! Glej ga, pojedi bombe, ja ne mogu njega da pojedem. Vidi šta nam radi ovaj, brate. Ja, ništa, možda ova loša mapa i mod generalno za tika. Jer ovi imaju dobru kompoziciju protiv nas. Ali, baš se osjećam nekako... Krajnje bespomoćno. Kao da ništa ne služim. Ja sad očekujem, dobio sam level 11, imam svašta nešto. Međutim, nemam ništa, biju me ove bombe male. Hoće ovaj umreti? Izgleda da neće. Ne mogu da verujem. Vidi, sad joj ubio, ubi mi bombu. Jedna bomba nije nikog pogodila. Evo ga, ovaj pao. Međutim, šta mi znači, samo jedan gevi ispucao. To je to, ovu smo ga izduvali najstrašnije. Znači, poduvali ga, pobali ga. Ajde se sad biti bolje, idemo. Idemo probao, ovdje mogu baš bilo užas, brate. Ajde, ovdje će valjda biti bolje. Bolje i mapa malo, i mod, i svašta. Ovdje probivamo sve. Ovdje bacali svašta nešto tu, Max ne možda prođe, možda ga duo, ima da je zagradim tu i da je bacam ako bombe. I eventualno će ostati bez mesta za trčanje i ima da trči po bazi, odlično, bravo. I sad ovdje ću samo da se dispoziram, a ovako ćemo ovdje baciti malo bombi, ako neko pokuša. Ako me pucuju ovako, vidit ćemo radovi kakvi su ljudi. Aha, ova već dođe pokuša, dobro, mi će baciti sad ovamo na 12 helta, ima više nego dovoljno, sad sam malo strado. Ali bito je da se sve puni. Colte, samo malo izdrži, Colte, ne boj se, ništa, sve će biti okej. Ovako ćemo jedno baciti, ovako ćemo drugi put baciti, ovako ćemo ovo baciti treći put i ovako ćemo baciti to tu. I sad onaj prolazi tamo kroz bombe. Kako mi ovo uvijek unište, bre? Kako uvijek? Sad ću ja stajati tu, ovako ću pucati vam, on tu nema više kuda da ide. Možda ideš samo u smrt, prijatelju. Ovi sad nas pucaju fino i žestoko. Morat ću nju malo da zagradim ovako, bravo, odlično, imamo sad napad. Napad, proboj, sad nemam baš odakle da pucam, ali ovaj već bi dobro. Ovako, 1, 2, 3. Dobro, dobro, ovo me puca, tu svašta možda puca. Okej, bam, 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 evo ide bombica, treba se baciti preko, ali ide, ide, ide i... Opa, pogodi ga pravo u glavu, uđu u njonjaru, odlično. Max ne može dođe odavde, ovo će me puca tu preko zida. Da moje bombe prolaze, pa ne prolaze baš. Ovo me neće pogoditi, ladno. Pogađa u top, samo pucaju top, samo pucaju top, idemo jedna bomba tu. Op, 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 ubili je, bravo bre, imamo 68%, imamo 90%, nisam jako napred pred sredinu. Nisam jako napred, ovi ne dođu, ne prve štetu. Op, hoćeš, dođeš, hoćeš. Pojedi malo bombe, Colte ubije. Colte rokrije, Colte. Colte. Druže, Colte nikog ne ubi, znači, gledaj šta radi Colt. Colt ga slomio skroz, brate, dobro, nema ni veze. Ajde, idemo jako, sad kroz sredinu. Sva krije tu negde, ne. Oni će probavati ovdje, ovako, možemo ovamo, možemo ovamo, opa, opa, evo puno bombi, gotovo, ide, ide, ide na Max, ide Max, bum Max, bum kretenko. Morat će proći sad kroz bombu, valjda, ili ne, ili možda hoće, evo ga, ovaj pojeo bombu, bravo. Pojeo bombu, idemo, ova bomba, ova bomba, idemo, idemo, peni to, sad leti bre, topi, pucaj, roka, buć, buć s bogom, okej, idemo, lomi sad cef, oj, krljaj bre, rokaj. Ovo ako proba ovdje da ide, morat će prođi kroz bombe, buć, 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 jedna druga, treća bomba, idemo ovako jako, idemo ovdje bombe, buć, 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 puno bombi, puno bombi, puno štete, puno damage-a, idi na Max, roknije, polomije, ovaj puca mene, međutim ja ću baciti dosta bombi koji njih na sef i napraviti štete, op, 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 bravo, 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 fino, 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 bacim ovo ovdje, ako prvo se vrati, pašće pravu bombu kad sleti. Pravo je bomber, aaa, bra, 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 idemo, boksuj, boksuj, odlično, lepa pobjeda sa tikom, idemo dalje. Let's go, let's go, možemo mi to, okej, ona prva je bila užas, ova je bila mnogo bolja, ova je bila mnogo bolja, mnogo lakša, opuštenija. Sad će oni, ako probaju kroz sredinu, gotovi su, ja ne znam što nam ovaj brat buši, ovako 1, 2, i ovako ovdje, ako proba Max tamo da izađe, ako hoće, pojela je dve bombe, sad samo treba Penny da je završi, ajmo Penny, Penny, dobro Penny, a malo si ga slomila, dobro. Pazi, oko 1, 2, opa, opa, buđ, buđ, buđ. Ili ono je odustao, brat, a? On neće da puca, neće da se igra, bre. Zapali su, gubili.
Odusto je. Veli, šta bre ja da igram tu? Šta bre ja tu više da igram? Šta bre ja tu više da igram? Gle, Fenix, gle, ovaj Max. Max, zdravo, puć! Zbogom, Max! O, izgubio je brat i naljutio se i ne želi više da igra, ne želi više da se trudi. I to je to. E, šta su ti ljudi? O, kako si igraju video igrice? Druže, izgubiš jednom, odmah si napustio igru, nećeš ništa da radiš. To puca, gleda, buć, puno bombi ide. Već sa 38% lagano, ovo smo rešili. Da mi nešto znači 11. level ništa. Koliko mi je trebalo godina da napunim 11. level po običnom igraču koji neće kupovati svaki dan onu šopu jer nema 100.000 zlata i nema dva battle passa dostavi. Sigurno će trebati par godina da digne sve brole na 11. level i plus da maksuje one gears i gluposti. Verujte li ne, par godina, brate, još ako ne kupujete Battle Pass, smor živi, znači tuga jedna koliko vam treba vremena, tuga jedna. Dimo što smo dobili sad kao nagradu, će biti nešto 7 plus 2, nema plus 2, minus 2 puta 4 puta 8 puta kroz, ok. Evo ga novi brawler level 11, jer njemu imam gearsa, njemu imam sve, ajde imao, da li nešto znači to. Mislim, generalno samo znači zbog malog healtha, pa neke kao sitne te borbe i gluposti ćeš eventualno preživjeti ono, znaš, kad ti ostane 5 healtha, 10 healtha i to. Ali generalno, slaba vajda, iskreno. Jer, malo, ne vidim neku veliku razliku. Ali stvarno ne vidim. Ništa ne gubite time što nećete imati taj level. Ali stvarno ništa. Sad su nas bas stisli, brate. Gle, ovo nemam healtha, dobro, pobijeli smo ih. Idemo, gospodine Ravce, oni će sada dođu da nas ubijaju. A mi moramo se izborimo, da se spasemo. Vidio ovog Tika, on misli, brate, da ne igra protiv Tik igrača. On misli da igra protiv nekog drugog i sad će da ga izduvati. Sad će da ga izduva, evo viš, ubio sam ga ja. Da, roknuo sam ga ja, sad samo ovo da me ne pojede. Ćemo da imamo. Op, ne, don't kill me, please. Don't kill me, neće me ubiti, naravno, glupavi su, okej. Čekamo sad da neko se pojavi i da ga izrokamo. Malo su se ja zaleteo ovde, op. Možemo ovako da ga dočekamo, op. Dočekali ga, roknuli ga, idemo vamo, op, lete sad sve, lete bombe, pucaju, zu, pucaj, rokaj. Letija smo se mi upgradeovali kao malo, jesmo, sad smo jači, koliko smo kelta dobili? O, koliko smo malo ranili, dobro, lete bombe, lete meci, ojo će mene da ubije, konstantno, tik, imamo 4900, tik, tik tak, video, buć, idemo ovako, op, tik tak, gotov si, tik tak, you die very luck, neće da, oho, okej. Bacamo bombe, idemo, zu, ubili su me, govna, 12, nije baš najbolje, prijatelj, da damo gromu, recimo, ovu bombu, ili da porušimo njih, ovako ćemo baciti tu, oni imaju plavu raketu, idemo. Dobro, ja moram nekog da ubijem, zadnji 5 sekundi, zu, je se odbilo? Odbilo se, ubili ga, bježi, bežanija, večor, ha, bravo, odlična pobjeda, dobro je bilo još jednom ovako i baš mi je žao, brate, kako su usrali igru, znači, dodali su nešto što ljudi ne žele da skupljaju, to je grind za koji ti treba milion godina vremena bez ičega, umjesto su dodali nove brolere, ne znam što ne znam šta mogli su mogli dodati, realno oni nemaju šta da dodaju, igra im je, sve već ima, brate, ova igra sve ima, brate, on ne zna, misli da je ovo kraj, brate, ovog Brawl Starsa. Popularnosti, slave i to. Da li dobre igre jeste, da li odliče jeste, obožavam je. Ali misli da ljudi više nemaju, brate, iskoristili su sve. Sve su već probali, dodali, novi brawleri su još jedino uzbudljivi, sve ostalo. Ne znam više, ovi dueli su dobri, ali ono, to je opet običan mod, nema ništa zanimljivo oko toga, ne možeš da napraviš turnir, ne možeš ništa, brate. Da li dubace creative, ubacili su i mape, ali opet i s mapama ne možeš ništa. Imaš gomilu stvari sa kojima ne možeš da radiš ništa u Brawl Starsu, nažalost. Misli da je to najveći problem. Gomila super i zanimljivih stvari sa kojima ti, kao igrač, apsolutno ništa ne možeš. Potpuno si limitiran i ograničen tu. Ja si izbacio ovo, će mi dati buff, oće. Imamo 7-8, treba nam još jedan kill. Da li je Grom ovdje u nevolji? Ovog smo pogodili i jednom, idemo ovako, zu. Bravo, idemo. Ubiše me, bok te, 200 healtha ima, aaaaaa, kao brzi ova bomba eksplodira, dobro. Može li Grom to da završi, let's go, Grom. Jao, ne, umrije nam Grom. Ja ga pogodio dva put, bravo, 1, 2, odlično. Evo ti Leone, bomba ova, pa se upgrade-uj, to, idemo. Treba sam možda Gromu da bacim, ali možda i ne, ajde vidimo. 9-11, trenujem još one kill nam treba, o, bravo Grome, Grom idi ga u vazduh, odlično. Pogodio ga malo. Ovo me puca, puca mi, ne brate, digo me u vazduh, jao, trebao sam, bolje da pobegnem. Čekaj, sad ću baciti one bombe kad priđemo, pa će ih iz... Ne mogu ja, gleo, od 700 km kete lete s pola ekrana,
Šta se ovaj ljuti na mene? Ma duvaj ga bre. Šta ja nemoj nisi ja brate vidovi da gledam gde će ovi da pucaju. Znači to je van mimog vidokruga. Mogu li da bacim ove bombe pre nego što umru? 16-23 i ova je umro. Jebi ga, nema veze. Jednu se pobedi, jedna se izgubi. Tako ti je to u životu. Ne može sve da bude uvek super i dobro i sjajno. Nekad mora malo, brate. I oni su ljudi, oni su igrači. Živa bića, treba i oni nekad da pobede. Treba i oni nekad da osete sreću. Treba osete sreću najveću. Sreću u smeću. Koji klošar ovaj grom, brate. A umro je 7 puta. 7 puta je lik umro, brate. Ja jednom. Da ga tik. Dobro, ranio sam ga... Ubio ga nisam, okej, nema veze. Evo ga umro je, evo ga klošar, umro, crko. Crko šaban. Jel Leko Leona traži? Ne, čekaj ću da izađu, jer realno oni imaju prednost, ali nemamo mi. Brate, ne mogu, kriju se iza ovih sranja. Jel mogu da uzmem ovo, a? Pa da me ne ubiju. Ne mogu! Ni to! Ni to ne mogu, evo ga Leon, sad će Leon da ih pomlati. Evo ga, bravo Leon, bravo, evo ga Leon je uleteo, pomlatio ih. Nadam se da neko uzeo moj power up. Oni sad beže, ovi stižu. Ajde vidimo, sad mi vas čekamo, klošari. Idemo ovako, op, op. Dva pogotka, odlična. Ovaj klošar mora da virne. Op, pogotak dobiju glavu. O, o ne, zapucalo mi, kunem vam se, stao mi heroj. Stao mi heroja, sve sam napravio, sve sam uradio. Sve sam lepo sredio. Evo ga power up, dobro. Ne možeš pobeći od ovih bombi, brate. 35 sekundi. Ne mogu da bacim ovaj svoj pasiv, jer su nam na 700 km. Nisam ga pobedio, nijednom nisam. Evo i bombe, evo i bombe, idemo! Idemo, bombe, let's go! Hoću ubiti nekog bombe. Ubili su jednog, ali su ubili mene. Ne mogu ja ove brokove rakete, druže, 700 km ima između nas. Ne mogu ja to, brate. Da, I can't do it. Can't do it ja. Opet brok. Mora beži, a mora da aktiviram ovu ovno. Ne, pojao sam bobe! Grom! Ne, ništa, a okej, okay. Pošteno su nas pobedili ljudi. Level 11, vidite, ništa ne znači, oni su bili 9. level. Tako da, sva trojica 9. level, mi smo bili 9. 11. ovaj 8. Okej, okay, realno, pazi. E, utisak na kraju da sumiramo. Što, ono, šta imam da kažem o levelu 11? Veliko sranje, zato što treba milijardu godina, preskupo. Ja sam upgradeo tek 3 ili 4 brolera, izgubio sam 30.000 zlata, 40, stvari lažem, 50.000 zlata. Kad će ljudi to skupiti? Da će ljudi toliko igrati? Sigurno neće. Super su novi broleri, ovi leveli, totalni promašaj i morat će ubaciti u igru nešto kao Clash Royale da dobiješ besplatan upgrade, besplatne poene. Ne znam kako će to smisliti, oni magični item ili tako nešto, bojim se... Da će da tad Brawl Stars ovako, da Brawl Stars zatone ovako i da potone. Jednostavno, previše gluposti u ovoj igri, previše gluposti, ništa pametno, ništa. Tako da ja ovdje sad završavam, hvala vam puno. Ako mislite da su ovo dobre promjene i da je 11. level se isplati, napišite mislim. Ako mislite da je sranje, napišite sranje, jebi ga šta da im radimo i to je to. Hvala puno, ćao.